Ovde je dala odgovor da je ljubav prema Zvezdanu u stvari njen pokretač na neki način. Nisam rekla ljubav prema Zvezdanu. Pa da mu da je srce kompletno i da... Da sam ja deo, Zvezdan je deo mene. Da, dobro, da. Na neki način razumeli smo šta je htela da kaže, ali da sam... Da, onda sam ja pogrešno se izrazila, ali negde tu sam. I objasnila sam Ivan na sebe. Jesi, da, da. I ovo je bio jako zanimljiv razgovor, vas dve inače, kad pričate tu dosta toga i saznamo ono što ne želiš da kažeš i jasnije nam je malo slika. I da se nadovežem na prvi klip, da. Mislim da i tekako, Anu samo boli Anđela. Mislim da ovo to što Zvezdani za vrlo kratko vreme Miljana Maja tu nju ne zanima, ona je to prekomentarisala, jer ona najbolje zna Zvezdana. Mislim da je ona i negde i videla tu emociju Zvezdana ka Anđelju. Bez obzira što je ovde u prošlom klipu rekla da se začudila da ponašanjem i sve kako da Zvezdana privlači takva devojka. A meni je Zvezdan rekao dok su bili na Rajskom ostrovu, mislim je dva puta rekao, komentarista, kaže ona je dijamant, kamen koji treba obraditi, brusiti. Ja, to sam zaboravila tu čuvenu izjavu. Dobro si me počeo. Da, to ima Anđela dijamant. Stvarno ima stranicu. On je to prokomentarista. I svega je on svestan. Ali zašto, znači, svima nama jasno da ne bi on ustao takvu, da kažem, ajde prvo kao prijatelja i devojku ustao i javno ostavio i rekao se, znači da je bio svestan tih njenih nestada, njene te arogancije i svega ostalog što ona posjeduje i zbog čega su se često i svađali. Hvala, Zvezdane, ja volila bi tebe da pitam. Mislim da Mikica tada nije bio svestan. Evo, ako to mene hoćeš da pitam. Ali ja, čim je to prokomentarisao tako... Ne, evo, sad ćemo da pitamo konkretno. Čuo si i Ana je rekla da je ona ovde dala u stvari odgovor na sve, da je ovo u stvari njeno stanje, njene emocije, njeno osjećanje. Jel si znao da je ovakva situacija, da je eto... Da je ovakva situacija kod Ane? Da. Da, naravno. Da. Jer si nekako ti nju optuživao, te si došla da mi se, ne znam, sveti... Idemo dalje. Okej. Dobro je. Jage. Greška. Dešava si i najboljima, naravno. Slučio sam se onda dalje, izvinjam se. Pa ne, glupe su ti pore, majka ti mi! Bilo i da. Šalim se, ja malo odlične su. Daljinski, stvarno mi se. Zvezdane, jel si znao da je ovakva situacija? Pa znao. Jer si ti nekako nju optuživao dosta puta, da li sad izbesa ili da što misliš? Dobro, optuživala je ona mene, nema veze. Ti si tu došla mene da ukanališ zbog sebe? Ne, meni još uvek taj... To pitanje je zašto si došla, još uvek me zanima, još uvek ne krojim to u glavi, ali ne bi... A ovo ti nije odgovor dovoljno? Pa jeste, ali mi ne... Imam nešto svoje drugačije, neko je to viđenje da je to sve moglo bez ovoga, ali okej, ja ne mogu da opet, što ona kaže, gledala je i prošla je kroz televizor i mogu i to da razumem, ali ja i dalje taj osjećaj da je moglo to za 5 meseci i dalje nekoga, eto... Da bi bilo sve lakše i bolje, ali nema veze. Mogu da razumem, naravno. Mislim, mogu da razumem, opet ne mogu da razumem. Ne znaš kako ti odgovorim na to pitanje, stvarno. Ja, Ivana, isto razumem šta hoću ti kaže, ali ne mogu da ti objasnim. On kapira. Ne znam kako ti objasnim sad. Isto tako. Da, tu ste slični, bro. Ne, nego je njemu nepojmljivo da sam ja. Ne znam kako da ti to... On razume da si krenula, da te srce vodilo, ali opet kao... Ja si realna da si ušla. Da, da. I to u krug tako. Da, da. E, u krug tako. I tako mogu ja... Ajde. Ivana. Zorica zna sigurno malo više. Nešto je i Brendon. To čudi me. Tu je i Brendon, ali Zorica, ako neko priča sa Anom i ako se Ana nekome otvara, to je Zorica Marković. To traje i satima, svako jutro. Našli ste svoj štek. Da. I tu kao da sve nekako teče. I drago nam je zbog toga, opet kažem, mnogo puno saznamo odatle i pravo stanje i što. I kako ti deluje, nekako je Ana ovde tebi priznala i 100 puta ti je rekla da je ona, u stvari, vodila se srcem kada je nekako, da je to, eto, do ovde dovela. Pa, nije lako biti u ovaj, ali opet, ja sam se odlučila da budem dobar slušalac i želim da je saslušam, dokle god ona to bude htela. Do kraja zbog. Hvala, tu sam. Teški su to trenuci, jer je žena preiskrena. Nijedne sekunde nisam mogla da osetim nešto drugo osim iskrenosti koju ja prvi put u životu mogu da vidim kod jedne žene. Kao što sam videla i kod Zvezdana, kada je na početku pričao ovoj Ani, ovoj ženi, koja je za njega bila boginja.
tako mi je predstavio. Svima je predstavio tako, da. Pričamo o sebi, jer pričali smo dugo upravo tu na ovom mestu gde njih dvoje vole da ovako pričaju, komuniciraju. I ona je to potvrdila svojim, pre svega i ponašanjem ovde, a i pričom i u razgovorima sa mnom. Teško je, ja sam bila izbunjena i ne znam šta da joj kažem i ne znam šta da potvrdim, ali mi je drago da ste na neki način mogla koliko toliko da joj olakšam da bi eto, to iz nje izašlo. Jer uglavnom kada se ovde o tome pričalo, ona nije imala prilike, logično, Zvezdan je reagovao kako je reagovao. Evo sada kako lepo i smireno pričaju i doći ćemo sigurno do nekih zaključaka kada su svi iskreni. I retko, ja sam jutro s njom rekla kad smo pričali tu na Zidiću, Milica, ona i ja i Soraja pili smo kafu. Stvarno su retki parovi, kako god to bila bračna, vanbračna, nebitno zajednica, živeli su tolike godine, da su toliko povezani, da se toliko poznaju i da je toliko sve to iskreno, ja zaista ne pamtim, a imam godina koliko imam, da sam se susrela sa ovakvim slučajem kao što su njih dvoje. I meni je zaista žao što se ovo sve desilo. Neka snosi svako svoje posledice. Šta će ona da radi dalje, ja ne znam. Ja niti imam pravo, niti je pristojno da ja se mešam u to. Niko, ne mislim da ni ona. Ni ona još uvek ne zna, naravno, nikad se povodom toga ne izjašnjava. Pratit ćemo. Jer su oscilacije u njenom ponašanju sasvim normalne i očekivane od suza do... Ja se trudim da je ponekad nasmejem, to mi teško uspeva, odmah da ti kažem. Uspela si juče. Jesam, par puta. Zvezdan je tu nasmeje, tu je svoj jedan. Stvarno, ja ne bih rekla sad ajde, bilo je ovde prevara i bilo je ovde grešaka. Svi smo to ispratili i upoznati smo s tim. Međutim, ovde je zaista jedna tuga, onako jedan život koji se lomi, koji ima težinu za razliku od svih drugih, mada svakom je svoj bol najteži. A vratit ću se samo na jednu malu, nisam stigla, samo ću vrlo kratko za prošli klip. Možeš, naravno. Zvezdan je kriv, pa je kriv. Anđela je rekla 50-50. Anđela je tako je insistirala na zadatku koji su obavili. Anđela je tako je rekla da nijedan muškarac ovdje neće prići i tako dalje, niti je dohvatiti. Kada su se družili na Anđelinu inicijativu vezano za taj zadatak kod drveta, rekla je da nema šanse bilo šta da se desi, svi smo to primetili, da nema šanse da se desi da li je bila i u vezi ili druženju, ne znam, ni dodir, ni poljubac. Nakon toga su objavili vezu, Zvezdan odjavio Anu, pa je onda krenuli su u šta su krenuli. Anđela je rekla da je prva insistirala na seksu, tu je Zvezdan popravi, rekao ne, kako tako pričaš. Pa dobro, pogrešno sam se izrazila, oboje smo insistirali. Nakon toga su pričali, čuli smo na radiju u prisustvu žene ovde kada je došla, bez obzira na njeno prisustvo, pričalo se o detetu, o bebama, o svim planovima u životu. Ok, sada su dobili informacije, ne znam odakle, ovi ljudi koji komentarišu, obrt Zole Miljane, obrt u svim izlaganjima, obrt, da, logično je da se ova devojka, verovatno, ja nemam ništa protiv, dobro kotira napolju, pa sada su svi... Ma to je nebitno, ajde da skratimo. Pa bitno je zato što su to, evo kako govore i kako se naslučuju. Znaš li samo kako ljudi misle ovde jednu napolju, drugu ispune sedmu? Ne naslučuju. Marija Kulić je bila napolju i tu informaciju je imala ovde. I sada svi peze i puše. Anđeli, ovo je njeno najbolje izdanje. Povukla se na vreme, ne misli tako, radi sve zarad publike i plasmana, a drugo misli. Hvala, Filipe. Ostani samo dok, jer ćeš vratno i ti dok budeš. Dobar dan, Ivana, tebi gledalcima. Prvo mislio sam da su na klipu Zorica Brunclik i Ana, ali sam skonto da onda je Zorica Marković, ali s kapom. Bila je mokra glava, ja sam gledala i prelepa ti je kapa. Mislio sam da je Brunclik. Ja za Žarina. Pozdrav. Da, pozdrav za teta Zoricu.
I već kad sam kod persiranja, nešto što me jako nervira, to je persiranje... Ne moraš da bi persirao. Da, to je persiranje Anđelino upućeno ka Ani, zato što mislim da nije persirala ni Zvezdanu od samog početka, nije ga zvala Čika Zvezdan, pa ne treba ni nju teta Ana. Jesam, na početku jesam, pa smo onda, kada smo počeli već da se muvamo, rekla sam malo... Čika, čika, pa pika, pika. Tako je, Filipe. Jesi ga stvarno zvala Čika Zvezdan? Jesam. Nije, bre, ma jo. Sprdnja bila. Što se tiče isto... Ma sprdnja, Ivana, verujem, ja sve gledala. Kako je uvijek reakcija, izazovem jedna rečenica, ja sam... A dobro, i zanimljiva su ti zapažanja. To za persiranje. Kad smo već kod zapažanja, i ako sam... Tiho! Ako sam dobro upućen, u rudnicima od ugljena dobivamo briljant, obradom ili ti ga brušenjem briljanta dobivamo dijamant. Sad, koja je sirovina, koja je plemenita sirovina Anđela, ja ne bi ulazio u to. Mislim da svo troje akteri, možemo ih za neke stvari i obraniti i okriviti. Moje mišljenje je da u jednosmjernim i dvosmjernim emotivnim ulicama koje se nalaze između u njihovim relacijama je jedina prava, istinska ljubav i emocija sa Anine strane upućena ka Zvezdanu. Ja sam već onda rekao Zvezdanu kad sam razgovarao s njim prije nego što je došla Ana, odnosno i on je meni skrenuo pažnju da nije baš to ono što je on očekivao. Jesam u pravu. Da u tom druženju, u tome jebi ga. Znaš kako, malo gledamo u druženjima i umuvanjima nekim drugim jebi ga očima osobu dok ne uđemo s njom u vezu, onda vidimo da je to možda baš ono što smo očekivali i ono što nismo očekivali. To je negdje Zvezdanova greška i nešto što vrlo vjerojatno da kad bi se vratilo vrijeme bi on ispravio i ne bi tek tako se prepustio u neki odnos i izgubio nešto što je bilo puno vrijednije u njegovom životu. Da dobije nešto što možda i neće opstati. Jer on nastavio da traži svoju sreću? Ne osuđuje me da komentariše. Znaš što je meni fascinantno u svemu? Tu se nalazi i Zvezdanova, znači on je u epicentru, tu se nalazi i bivša žena, tu se nalazi i bivša djevojka, tu se nalaze i neke djevojke, potencijalne, možda buduće prijateljice, ovako onako. Niko se tu ništa previše ne protivi osim Ane. Ana je jedina žena koja neke stvari smetaju i to meni pokazuje istinsku i pravu emociju kad je Zvezdan u pitanju. Baš ono što smo čuli u klipu. I zagrlila bi ga, i udarila bi ga, i bjesnila bi, i plakala bi, i sve bi odjednom. E to je erupcija nekih emocija kad nekoga zaista voliš i kad se osjećaš povrijeđeno, zbunjeno i sluđeno. Meni je Anđela prošle godine kad je Mateja bio u pitanju puno više pokazivala emociju i povrijeđenost nego sada. Možda sam u krivu. Pa ja se sjećam kad se usmuo sa Minom da ona plakala u pubu. Plakala u pubu. Prema Mini i Mateju u tom momentu je imala onako neki neobičan nastup, čak i možda animozitet prema oboje. Otišla je, pokupila je svoje stvari, osamila se u pubu, povukla se. Sve je tu meni nejasno. Jedino što mi je jasno i što mi je drago da u ovoj kompleksnoj situaciji i u ovom svemu što se dešava, mi je drago da su u realityu se podijelile strane. Ne volim kad se svi predodrede okome na jednu stranu, a naš ono predodrede na drugu. Tako da mi je drago da i tu imamo i ljude koji su na Anđelinoj strani, koji zastupaju Anđelu, naravno ljude koji su u Zanu i ljude koji su u Zvezdana. Ja smatram, kao što sam rekao, da ih svo troje za neke stvari, sad koga za više, koga za manje, možemo i okriviti, i obraniti, i zastupati, ali negdje uvijek gledam da budem objektivan i da kažem onako kako zaista stvari stoje. Tako, i nismo sudije, tu smo da primetimo ili ne primetimo. I naravno da mijenjamo mišljenje shodno sa situacijom. Normalno. I to moraju biti akteri svjesni, jer i njihovo ponašanje se mijenja i njihovi odnosi. Apsolutno, zato ovo i traje toliko. Da, ali jedino što u meni, eto, probudi taj neki revolt, to je to Anđelino ponašanje za koje sam ja i prošle godine se nekad skrenuo njoj pažnju ili me znalo u momentu nasmijat, a u momentima iznervirao. Hvala ti, Filipe. Žana, izvoli. Ja bih dodala samo jednu malu stvar. Pa ja nisam ovdje pristrasna. Ja nisam ovdje pristrasna ni prema kome, kao što sam već rekla, gledam sa svoje tačke gledišta. Sve što sam rekla Ani, to bi rekla i svojoj sestri, to bi rekla i svojoj drugarici. Isto tako ostajem pri tome da mislim da je devojka slobodna, da ima pravo da radi šta hoće. S tim što mislim da nije iskrena kad je rekla da je odustala od veze sa Zvezdanom. Iz jednog prostog razloga, ja sam prisustvovala Pušioni kad je razgovarala sa Marijom i ja sam joj postavila pitanje
ukoliko bi bio sa bilo kojom drugom devojkom, da li ostavlja prostor da bi bila sa njim, ona je rekla o tom potom. Znači, došli nisam smo do za... Nisam nikad rekla o tom jesi, potom, Marija je bila tu, Marija može da potvrdi, čak si Marija i klimnula glavom, sad da li si promenila mišljenje, ne znam. Da, na što sam ja prokomentarisala, znači ostavljaš, dolazimo do saznanja da i ti kao i svaka druga žena možeš da budeš sa nekim i ako uradi nešto drugo. Dva puta da neću, razumeš? Nije, to je rekla Marija. Ja sam mi tako shvatila. Ja sam konstatovala. Ne, nego žena misli da je u pravu, a Marija tvrdi da nije, jer je Marija samo razgovarala. Ja sam sigurna da ti striktno nisi završila sa Zvezdanom. Ona tvoja konstatacija mi je to rekla. Sad možda ja grešim. Možda ja grešim. Ja imam prava da ja zvam na mišljenje. Ti možeš da demantuješ. I Marija te demantuje. Ja sam bukvalno rekla, znači konstatovale smo. Ne, ti si htjela da čuješ šta si ti htjela. Nisam u pravu, Marija. Žena nisi u pravu. Dobro, vidjet ćemo. Možda ja nisam u pravu. Ali vreme će pokazati. To je moje mišljenje, naravno. Objasni šta si rekla. Rekla si u smislu neću dva puta da kažeš. Ja sam rekla da ne osuđem ona. Ali Marija, prosto je neprirodno da tolika ljubav nestane, a toliko je bila zaljubljena. Kratko uradila i pogazila Boga sve, mi kod mene bi nestala posle 30 godine braka ovdje za jedan dan. Ovdje to se već radi o karakterima, za jedan ja dan bi nestala. Ali to nam je tvoj karakter. Anđelo, kako si ne. Ubijala kaki sad mjesec dana pa da, i 15 godina. Kao što je Marija rekla, nema, ona nema potrebe da bude na mojoj strani ili na bilo čijoj strani. Mislim da je Marija objektivna jer sam razgovarala sa njom i definitivno je objasnila kao što ona sama kaže. Rekla sam neću reći nikad jer sve stvari koje sam rekla nikad, kao za poljubac, kao za ulazak u vezu, kao za... To je svima nepisano pravilo. Da, i onda mi se sve to desilo. Naravno da neću reći nikad, jer dva put kad kažeš, onda ti se baš desi. A apsolutno sada da sam završila što se mene tiče odnosa komunikacije sa njim, to da. Tako dobro. Da, Žana, to je bilo tako. Izvoli, Brendone! Dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, ja ću biti vrlo onako analitično nastrojen, izopšten i na ničijoj strani. Ni na čijoj strani, da. Izopšteno, naravno da posmatram svo troje ljudi, to jest aktera, kako vi kažete ovdje. Vidite ovako, tišina. Stvari stoje da je Zvezdan kompleksnija ličnost više od onoga što je bilo ko od nas mogao da predvidi. Čak i ja sam se iznenadio koji dobro percepiraju i procenjujem ljude. Ana je... Čak bio čikica s naočarima. Jeste. Ja sam se pitao šta on radi ovdje, generalno, zašto je to, jer sam možda jedini koji nije znao skoro pa ništa o njemu, pa sam posle njega upoznao malo, on mi je rekao... Sad pa si rekao da ti je kao neki filmski glumac. Jeste, jeste. Iz Marvelovih filmova Iron Man, that's right. Ovo je kompliment. Apsolutno, pa zna on šta ja mislim o njemu. Pojavljuje se Ana koja je životna priča. Ana je životna priča, Ana i Zvezdan imaju život iza sebe i mnogo godina. Znači, to je nešto što ne može da se poredi sa reality učešćem, reality igricom ili kako god ljudi hoće da nazovu. I to je jednostavno, to su oni, to je mnogo jaka priča i tu je i Anđela, naravno, kako je Zvezdan dopisao. Devojka, vidi, imam pravo na svoje mišljenje, svoje izlaganje, kako god ono bilo, i pravo da se čujemo ovdje i da se vidim. Izvoli, Brendone, priča. Anđela koja je ovako na prvi pogled čista devojka, prelepa kosa, sve to, i taj njihov period upoznavanja. I sam taj moment, to jest Zvezdanove partijanja na žurci, gledam sad, svi ljudi zbunjuju me ovdje, čekaju šta ću da kažem, je njegova potreba, tišina! Tišina! Njegova potreba da se izopšti iz celokupne situacije, njegov bunt, jednostavno želi da se ogradi i od Anđele i od Ane, da odmori mozak, da se jednostavno zeza. I sad, možda bilo je pitanje šta se njemu dopalo kod Anđele ili ne. Dopala mu se ta njena nevina lepota, taj izgled i sve to, ali vremenom, kako je vreme prolazilo, upoznao je možda i neke strane njene ličnosti, ta tvrdoća, ta samokažnjivost kod nje, disciplina. Helgu je probao. Jeste, jeste. Nijem ništa ružno da kažem za nju. Ona opet nije kriva, zaljubila se, bila je slobodna devojka i to. Ali opet, Ana je ta koja je u njegovoj glavi, u njegovoj... Tišina, ne zanima me, bre, sad slušam pažljivo šta pričaš već danima ovde. Ne, samo da će voditeljica dobiti napade pameti. Nema veze, to je moje mišljenje. I eto tako, imate neko podpitanje? Ne, ali ja sam šokirana jer ti uvijek upodeš u centar, sažeći kratak i izdominiraš u minut.
Sad si ti meni prepričao što se sve dešavalo. On i Janka priča, imaju život, ona tvrda, lepa kosa. Nisam se izjašnjavao, morao sam ja neku uvertiru da napravim. E sad me pitajte šta direktno hoćete da čujem. Moram ja tebe da pitam, ti se javio za reč. Ajde, dobro. Ti si stavio tu zbog kadra. Brendone. Ja se kunim da je ovo istina, jeste. Pa ne, pa kao. Kadra, pa znam ja nje, znam ja njega, nego pa da si smislio nešto da pričaš pametno. Dobre. Sjedi s ove strane, kadara s ove strane, sjedi s ove strane. Vidite, izvoli, Mićo! Brendona je za kadar, tako je. Kako me nasamario? A nije se ni pripremio. Mislio da neću ga prozovem uopšte. Pa, odnos njih dvoje zaista specifičan i na neki način drži pažnju šta god da se dešava. Da li je to obostrana svađa, kritike, izvršenje prljavog veša, emocije, neka ispovest koja je bolna, istinita, to je sve kod njih prisutno. Međutim, oni moraju da shvate ovdje da neke stvari koje su urađene su jednostrane. Znači, u to cijeloj priči njih dvoje jedna strana je zatajila. Druga strana ima pravo na sve. Druga strana može da radi šta god hoće. Mi Ani ne može da kažemo ništa. Ovdje neki pokušavaju da uđu u tu priču da bi se na neki način reklo to daj ili ne, misli da je to neka priča koja ne pije vodu. Ovdje u suštini samo koliko će Zvezdan da neke strane izbalansira sa Anom i na koji će način da oni uđu u neku komunikaciju. Tvrdim, za 15 dana i mjesec dana oštrica, kritika će pasti, otupit će, bit će njima normalna priča o svemu. Prvi je bio šok, bio njegov ulaska, poslije toga njegovo ovdje vrištanje, lupanje, sve sad to sve lagano spada. Na kraju će shvatiti da je to se zaista desilo i da je to u svijetu normalna stvar. Za njih bolna, ali stvar koja je svakodnevna, koja je normalna. Mislim, nešto je normalna, ali koja je običajna stvar u braku koja se dešava. Ovo je milionica priča koja je pukla u braku. Mi ćemo da su oni našli neki balans i neku... Ide tu polako ta priča, ide polako. Neku vagu na koju mogu da funkcioniš. Ali u ovoj priči, Ana ima pravo. Ana ima pravo, samo malo molite. Ana ima pravo kada god Zvezda nešto kaže, da ona kaže svoju bol kad je očela tada i sedam ljeda nos. I da mu sedam ljeda nos. I to će uvijek da vuče. I on ima pravo da nastavi i da traži sreću. I to će uvijek, bravo. S druge strane, on ima pravo da traži novi život i novu sreću. Treba je sloga biti kredi. Zvezda treba da kaže da. Šta ga u ovom momentu, sad samo molim vas. Šta ga sad u ovom momentu interesuje u toj priči, da li da ostane samo kao prijatelji, da se pozdrave dobar dan i ništa više, i da žele dobro neku emociju. To je suština cijele priče. Kada budemo mi znali što oni žele, zapravo kada budu oni znali šta žele, bit će nama svima lako. Onda nema poslije pozivanja da Zvezda bude i da je obveza bude u nečemu u čemu je bio nekada dobar, a više nije, ima pravo da ne bude, ima pravo da ode, iako je učinio loše stvari, niti dana zahtjeva od njega bilo šta ako on to neće i ako on to ne želi. Znači, u suštini njih dvoje treba dogovore, zapravo da vrijeme pokaže da li žele da zajedno budu u priči, da se vrate u staru koja je bila da žive zajedno ili da. Jedno drugo kažu, sve ovdje šta misli, imaju samo komunikaciju kao bivši, kao se kaže, partneri u vanbračnoj bračnoj zajednici ili bivši prijatelj. E to je na njima, do nama ovdje kažu šta žele i mi će, ja mislim da će to sve da dođe na svoje. Evo daću nam primjer, Richard Barton je tri puta ženio ovaj Lee Taylor i tri puta se razvodio s istom ženom. Tako da to ništa nije, dobro, to ništa nije sporno, tako da... Tako da se ovdje može desiti ista stvar. Naravno da može i ne mora. Ali opet kažem, sve u životu može i ne mora. Samo da im kažem, o svemu odlučuju onda, ne bude ponovno greška krivi mi, ne. Oni odlučuju o svemu, oni donose odluke o svemu, oni se pitaju sve. Mi samo to kritikujemo i ništa tako. Tako je, hvala ti, mi ćemo idemo na reklamu i vraćamo se.